Nemoj me snimati, brate, razbiću ti kameru. Brate, sam sebe zoveš, brate? Aha, Gile. Nije, nisam dostupan. Pa nek ti mazu telefon jebote konj. Sašu ti kako vidi njegov broj. Boli vas kurac. Pola ko jedan ne bio. 0,6. Dalje, 3, 4, 5. Ne znam da li je 3, 4, 5. Ne, 6, 3. Imaš tu upisan tvoj broj, ajde. Čiji trebaš broj? Da vidiš? 0, 6, 3, 7, 3, petice, 8, 0. Vidim. Pa ti si još mrko telefon, bro. Giga je! Ako je tebe moj telefon. U džep sam ga stavio. Okej, aj vidimo se onda. Jeste. Aj, čao. Gdje je telefon? Nije mi u džepu. Znači, ostao ti tamo je tu ustaja. Nije tamo, je godali. Možda da je pao dole, negdje ga je šutno. Možda ga je bacio čaše baš. Tamo nije za se parao sigurno. Nije, brate, moj životaj mi ovdje kod mene u džepu. Njena kurva maznula, ona bez gaća, ono što je bilo u miniću. A? Kako vuče, brate. Mazno mi neko telefon. A si ti ubio? Boli te ptička baš za telefon. Boli me kurac. A kumica moja, gdje je kumica? Joj, brate, oženio bi je. Pa što neće? Oženit ću je, života mi. Koga, Jovana? Je li Jovana? Da, Jovana. Ti smo biti kum, brate, i kum nije dugme i ti smo pokloniti... Ti si izgubiti dugme koji... Ti smo mi pokloniti LCD. LCD. Aha. Samo se ti smeja. Gile! Ti si konj. Ja sam izgubio telefon, boli vas kurac. Pa tako ćeš i Jovanu izgubiti, brate. Neće. Idem kod one pekare bolje. Bolje kod pekare. A moraš mene da si do auta samo. A dobro, znači. A gdje si parkiran? Gdje si parkiran? Pa parkirao sam u džep, brate. A? Ako nisu meni ukrali auto, jebi ga, koji tebi telefonom? A gdje si parkirao? Kod Enemizije. Vidi karavan, Eno ga. To je Ajde, bol. Pazi, na 1.5 počinje. No ti vidi, brate. Moj nije sigurno. Vidimo se ti Gajin, Lukin, Nikolin. Ti Gigin. Isti kurac. Ako ne nađem svoj telefon, ubit ću nekog. Znači, brate, slušaj, Kaži? možeš imati koliko hoćeš. Da? A ako ne nađem svoj telefon, ubit ću nekog. Znači, kod koga budem našao svoj telefon, ubit ću ga. Znači, brate, veruj mi.